Micelarna voda je definitivno najpopularniji preparat za čišćenje kože i ono što najveći broj vas koristi. Međutim, verovatno vi ste znali da je micelarna voda zapravo napravljena za situacije kada ne postoji čista voda za čišćenje. Ona u stvari sadrži malu koncentraciju surfaktanata, to su substance za čišćenje kože iz klasičnih čistača, samo u mnogo manjoj koncentraciji kako se koža ne bi iritirala. Ali definitivno, ako želite da koristite micelarnu vodu, nakon nje je potrebno umiti se bilo gelom za umivanje, bilo čistom vodom. Jer iako svi proizvođači kažu da njihova micelarna voda fenomenalno da ostaje na koži, definitivno surfaktante ne treba ostavljati na koži. Što se tiče preporuka preparata, moja omiljena micelarna voda je definitivno Bioderminam, koja je nežna, odlično skida šminku, a što se druga omiljena micelarna voda mi je definitivno Garnierova, koja je cenovno jako povoljna, malo slabije uklanja nečistoće nego Bioderma, ali i dalje odlično radi posao.